Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Za današnji obrok nam je potrebno 1 kg junećeg mesa, prezla, začini, znači biber, mirođija, so, brašno, pavlaka za kuvanje, dva jaja, kokošija normalno, tri čena belog luka i jedna glavica crnog luka. Znači, spremamo ćufte u sos od luka i mirođije. Pa, da krenemo sa spremanjem. Ovako, prvo ćemo umesiti ćufte. Znači, sa solju nećemo preterivati. Bibera isto, mada biber nikad ne može da bude višak. Prezla. Može se vidi. I sad dodamo jaja. Pomekša žlanca dole. I sad to fino umesimo. I evo, meso je zamešeno ili umešeno. Sve jedno kako god sjedinjeno. Znači, na ovaj, da kažemo, kilogram mesa išlo je dva jaja i prezle nekih da, koliko je ova kesica, 200 grama, znači 150 grama prezle išlo. Znači da ne budu ni suve, da ne budu ni mekane, znači ovako. Da može sve se fino oblikuje loptice. I ovako tanjer sa brašnom. Evo ovako ćufta. Uvalja se u brašno. I slagat ćemo ih ovako na tacu. I evo ga, ćufta zadnji komad, to je poslednji komad. Za nijansu su veće nego što bi trebalo da bude, jer hoću da sve stane u jedan tiganj, da ne moram dve ture da se mlatim i tako. I šta, evo ga, 3, 6, 9, 12, 13 komada od kilogram mesa. I sad idemo u umetničko seckanje luka. Ništa specijalno, ništa sitno, znači ona gde da se ne oseti, samo se istranžira. Evo, videli ste u timelapsu, crni luk, belog, znači evo sečem ga iz ruke, ni na dasku. Znači, nema potrebe za nikakvom onom ekstremnom, preteranom finoćom. Ništa, ringla se ugrela, sipamo ulje. Ovako, malo više, zato što su ćufte muške. Ringla je ugrena na maksimum. Čim budemo stavili meso, usporit ćemo ovaj, temperaturu. Jer nema potrebe da pregoru, nego da se onako, da pregore, nego da se onako fino ispeku kompletno. I evo ga, da kažem da se ulje ugrelo. Jeste, fino. Sad ćemo da smanjimo ringlu na četvorku sa šestice. Zato da je moja procena bila loša, da neće moći sve iz jedne ture da se ispeče. Pa dobro, ne žurimo na avion za Australiju. Australiju. Ništa, ovo sad peče, pa ih prevrćemo. Ajde da vidimo kako napreduje. Fino. Sad vidimo da ih ponovo okrenemo, pošto su dosta velike. Morat ćemo ovako da biramo ovu stranu na kant, što bi rekli. Da sam znao da neće stane sve u jedan tiganje, pravio bi onako normalnije manje, ali dobro, ne veze. Nije ovo toliko strašno. I evo, ćufti su okrenute, što kažu, i četvrti put, na sve četiri strane sveta, evo, sačekat ćemo još jedan minut,
minut i pol i onda ih vadimo u praznu posudu. Evo ga, čufte su spremne za napolju, mislim da se vade. Inače stavljam salvetu da se ocede, ali pošto će se ovo vraćati u tiganj, neće da ih sušimo toliko. I ubacujemo ostatak ćufti. I evo nova tura se peče, da obrnemo. Pošto su veće, kao što rekao, okretaću ih 3, 4, 5 puta, koliko god bude trebalo, puta bude trebalo, da se ispeku sa svih strana. I evo ga, i druga tura je završena, vadimo napolje. Čufte su napolje. E sad, u ovo ulje u kojoj se pekle čufte, ide crni i beli luk iseckani. Kao što vjerojatno primećujete, ima manje ulje nego što je bilo, jer nema potrebe. Nema potrebe da toliko pliva u ulju, u masu. Sad to fino ispečemo, ispržimo, sad zove. Evo ga, luk se fino upržava i crni i beli isto u istom trenutku. Obično kad se peče prvo se ubacuje beli, pošto da kažeš jača mu tekstura, duže treba, pa ono navodno crni, ali u ovoj situaciji su, gde ćeš, u ovoj situaciji su oboji šljutive. Evo ga, luk je promenuo boju, karamelizovao se. O, uspio sam isprve da kažem. I sad ide pola litre neutralne pavlake, tako da smanjimo malo vatru. Tako, iscelio sam i dušu. Ništa, sad ovo malo da se sjedini. Daćemo mu danfa jedan minut. I ubacujemo mirođiju jednu kašikicu ili evo ovako. To vidi. Pa sam ga zoomirao, bolje da nisam. Jedna kašikica mirađije. Ne treba preterano štediti na nju, jer ona daje lep šmek ovom sosu. Da. Ništa, to ćemo dostavim jedan minut da se krčka. I sad idemo u ubacivanje ćufti. Ćufte su ubačene. Evo ovako. Obrtat ćemo ih da one popiju taj sok i ostavit ćemo ovdje se ovako krčka dok se sos ne zgusne, ali u prilike nekih 5 do 8 minuta na tihoj vatri. Stavio sam iglu na trojku. Ovako. Ajde bre. Neću da slušam. Dobro. I ovo otprilike ovako izgleda. Ćufte u sos od luka sa mirođijom. Mogu vam reći ukusno. Ja se izvinjam što nema dekoracije, peršun je tih čuda ludila, ali ja to stvarno ne volim. Peršun ne volim generalno, a dekoracija kao dekoracija je manje bitna mi je ukus. Ništa, ja vam toplo preporučujem da ovo isprobate. Ovo može sa pire krompirom, može sa testeninom, može sa tost hlebom, što ću ja da jedem. Vidite, pogledajte, komentarišite, probajte vi da napravite, javite kako vam ovo ispalo i tako dalje. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!